Nalazimo se u Ali Bunaru. Evo nas kod komšije Manuelovog, koji je dečko koji je spasavao u izude sa povređene. Povređene, da. Šta možete da kažete o tom mladiću? Pa nema, sve najbolje. Dečko nije bio pijan, nije kriv. I sreća što je spasio barem ovo troje. Hajde. Videli ste, rekli ste mi u ovom nezvaničnom delu razgovora, rekli ste mi da ste videli kako jezivo izgleda traktor. Da, gledao sam baš juče. Puka i traktor i auto. Puka je sreća da je on preživio. Pa to. Sreća što je ostavio on živ. Šta ste čuli o toj nesreći? Kako se desila? Pa, bila je noć i on je dečko išao da ore. Išao je svojom trakom i odjednom on nije osetio udarac. Tek kad su oni sa velikom brzinom naišli, udarili ga i on, ne znam, da li je napet ili sa strane iskočio. I u tom trenutku od tog straha on gledao je da gore svi i onda je zvao i gazdu i onda su izvadili ovo troje. Jel se povredio on? Pa nisam bio da ga vidim. Sin je bio, a nisam ga ni pitao.